Predmet sistem menadžmenta zdravlja i bezbednosti na radu ili do poslednje akreditacije sistem zaštite na radu nastao je 2007. godine kao odraz želje katedre za kvalitet da odgovori na rastući broj radnih mesta u ovoj oblasti. Tajming za to nije, kao ni bilo šta drugo, slučajan. Ove godine je upravo počeo da se primenjuje nešto malo ranije usvojen Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu, po kome svako radno mesto u organizaciji bilo koje vrste mora da ima izvršenu procenu rizika. Dokument koji tom prilikom nastaje zove se Akt o proceni rizika i projektni zadatak na ovom predmetu ima i na neki način simulaciju akta o proceni rizika u najvećoj mogućoj meri i uključene još neke elemente iz ovog sistema menadžmenta koji nisu deo zakona, ali su deo standarda. Standardi koji se izučavaju jesu OHSAS 18001, do skora globalno dominantni standard Britanskog instituta za standardizaciju, koji će upravo u vreme dok ovo snimamo postati standard ISO 45001. Uz to koriste se i još nekoliko regulativa, direktiva i preporuka Evropske unije u skupu materijala koji se koriste na ovom predmetu. Takođe, nastava obuhvata i gostujuće predavanja i predstavnika najrazličitijih organizacija, od licenciranih agencija za pružanje usluga u oblasti zdravlja i bezbednosti na radu do velikih sistema i trudimo se da uvek, kad god je to naravno moguće, predstavnici ovih kompanija budu naši diplomirani studenti. U nastavi na ovom predmetu učestvuje i profesor dr. Aleksandar Petrović kao naš spoljni saradnik, koji je inače i šef katedre za procesnu tehniku na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Ispit na ovom predmetu je specifičan, radi se malo duže i na raspolaganju je studentima sva moguća literatura, rešava se konkretan jedan problem koji bi u najvećoj mogućoj meri trebalo da odrazi upravo takvu situaciju iz poslovnog okruženja.